Zahvaljujući Netflixovoj hit seriji Kraljičin Gambit, koja je oborila sve rekorde gledanosti, a u kojoj je glavna junakinja šahovski velemajstor u nastajanju, ova društvena igra je preko noći doživjela ponovnu popularnost. E sada, od početka emitovanja u oktobru prošle godine, prodaja šahovskih tabli na eBayu je porasla za neverovatnih 215%, prodaja priručnika sa uputstvima za igranje šaha za 600%. I pravo oduševljenje među srpskim fanovima ove serije, ali i same igre, je izazvala informacija da iza američkog izdanja magazina o šahu, American Chess Magazine, stoji firma iz Zemuna. Tako da smo mi malo rešili da otkrijemo o čemu se tu radi i došli lagano do našeg gosta, glavnog urednika ovog magazina, Josipa Asika, koji je večeras među nama. Dobro veče i hvala što ste nam došli. Hvala na pozivu. Hajde najprej da rešimo tu dilemu, otkud to da se jedan američki magazin o šahu uređuje i štampa u Srbiji? Jeste, mislim, ja ovaj, pošto već radimo to nekoliko godina, da kažem, neki način ste se navikli, svi ljudi koji sa nama rade, nekako nam je to kao dobar dan. Ali nije. Zatim, da, nije. Evo sada, recimo, upravo ovo što pominjete na neki način, ovo interesovanje za nas i za šah uopšte. I onako pokušavam da se izmestim i da sagledam to iz neke druge perspektive i na neki način čini mi se da smo čak kao neki možda špageti western. U krajnjem slučaju taj špageti western, jeli, pokrenuli su neki Italijani fascinirani tamo nekim westernom. Tako i mi na neki način, eto, mislim, odavde, da kažem, niko nije živio u inostranstvu nikada. Eto, otputujemo tamo ponekad zato što moramo preko posla, ali tu smo, mislim, Beograd. Tu ste u Srbiji, u Zemunu, radite i štampate magazin koji se prodaje u Americi. Rekli ste mi malo pre da gotovo da nema grada u Americi gde nemate pretplatnika za vaš šahovski magazin. I tu se ne radi sad o Chicago, Los Angeles, New York, radi se o bukvalno malim gradovima. Znači, ja ne mogu da nađem grad gde nema naših ljudi, ljudi koji prate naš magazin. E sad, Udruženje šahovskih novinara Amerike dodelilo vam je nekoliko priznanja, ali tu je to prestižno priznanje za najbolji stručni magazin. Jeste, to je, mislim, treba tu reći, to je bukvalno udruženje šahovskih novinara Amerike i evo recimo, s obzirom da mi nikada nismo otputovali tamo, da kažem, na njihovo zasedanje, znači, eto, nismo ni mogli da lobiramo čak za nas. I u tom smislu zaista jeste priznanje i to nam negdje govori, izgleda da nešto dosta dobro radimo. Da kažem, to je ta nagrada za Best Magazine Overall, gde se podrazumeva, znači, da smo, eto, ispred digitalnih magazina kojih zaista ima mnogo više. Prosto je taj neki kvalitet prepoznat, ali sa druge strane, znate kako, mislim, vi realno ne možete da se pojavite na tako zahtevnom tržištu bez kompromisnog superiornog kvaliteta. I moja neka želja i kao šahiste i kao dugogodišnjeg novinara na kraju krajeva jeste bila da pokažemo se nečim zaista izuzetnim. I negde je meni bilo krivo zato što šah, eto, pratio sam sve sportove, je li bio dugo u novinarstvu, uvijek mi je bilo krivo što šah, koji je nešto čime se ja bavim, inače na neki način prosto ne dobija tu vrstu pažnje. I onda smo i želili da napravimo prosto magazin koji će šahisti da se ponose, ali ne samo šahisti, znači da bukvalno i ljudi koji vide taj magazin, prepoznaju jedan standardizovan kvalitet i kažu, dobro, ovaj šah nije naivan uopšte, jer tako. E pa dobro, taj šah nekako uopšte ne da nije bio naivan, nego je bio sastavni deo večernjeg dnevnika kad sam ja odrastala. I ja mislim da svi pamtimo one table gde su se onako detaljno analizirali potezi. Dakle, bio je izuzetno popularan. Upravo serija, a naslovna strana vašeg sledećeg broja jeste glavna junakinja serije Kraljičin Gambit, jeste nas podsjetila na to šta je šah nekada bio i koliko vam bio prestižno pitanje, eto konkretno i u tom nekom hladnoratovskom odnosu između Rusije i Amerike. Ko su danas najuspešniji šahisti? Jesu li to i dalje Rusi i Amerikanci ili se to promenilo? Jesu Rusi i Amerikanci, ali da kažem, američki šah zaista napreduje posljednjih godina i mi smo se nekako... Ovo je Bobby Fischer. Jeste, mi smo se nekako sticam okolnosti... Ovo smo videli. Dobro, kažem, iz režije ovo smo videli, ali evo ovo nismo. Ovo je jedan od novih junaka u svetu šaha. Da, to je Fabiano Caruana, verovatno trenutno najbolji američki šahista. Mi znamo sve te ljude, da kažem, znamo ih i od ranije, poznajemo ih ovako i da kažem, u kontaktu smo. Nije problem napraviti magazin u smislu, posebno danas kada je svet globalno selo, znači stupiti u kontakt sa svim tim ljudima. I sad imate situaciju, s obzirom da to nije tenis, da to nije golf i da šahisti nisu navikli na tu vrstu pažnje. Imate situaciju da recimo čovjek sa naše naslovne strane, neću reći Caruana, ali neko, recimo, kupuje ne znam koliko brojeva i poklanja svojoj familiji. To su, da kažem, neki začeci nečega koji ja opet pamtim sa neke druge tačke gledišta, recimo, eto,
pre Đokovića, pre ovih naših dama u tenisu, slabo je ko pratio tenis kod nas. Ja se sjećam kada smo odlazili na teniske mečeve. Pa to jeste dosta dobra paralela. Ono što je tenis danas, to jeste šah bio tih 60-ih i 70-ih. Recimo, sjećam se, da kažem, mečeva reprezentacije u tenisu, gde smo mi novinari i u principu familija tenisera. Znači, nije postao interesovanje. To je onda opet neka druga priča i u našim šahisti. Mi imali smo heroje ranije, sada ih nemamo, ali možda ćemo ih imati sutra. Trenutno su, da kažem, eto, ti prosto Amerikanci u vrhu, tu su naravno i Rusi, a mi smo tu da to propratimo i naravno sa nekim našim iskustvom i kao nekadašnje šahovske vele sile i eto, kao ljudi koje zanima šah i koji pamte upravo ove momente o kojima ste pričali iz Dnevnika ranije. Kada smo imali velike turnire u našoj zemlji. Mi vam želimo mnogo sreće i divno mi je što ste došli kod nas i da predstavimo ovako jednu vašu krajnje neobičnu poslovnu priču i stvarno imamo razloga da budemo ponosni. Ja samo da kažem što se tiče ove serije Dame Gambit, to je, da kažem, pravo ime otvaranja. Znači, nemojte koristiti Kraljičin. To je onako prevod. Dame Gambit je šahovski izraz pravi. Znači, ovo je časopis koji čak i mi smo ga izdali u decembru i celokupan tiraž je raspredat. Znači, ja sad bukvalno i nemam časopis da pokažem, ali evo štampu se u Zemunu. Doneli ste nam ovo ovako. Štampu se u Zemunu i bit će za nekoliko dana. Puno hvala. Hvala lepo. Hvala najljepše. Da li ste čuli priču sa puno žara, priču o tri musketara, priču o hrabrosti, ljubavi i moći, o prijateljstvu i samoći, o zvrčci dve, o značenju svi za jednog, jedan za sve. Ovako glasi čuveni usklik, ali i poziv na humanitarnu predstavu Tri musketara, koja se ove subote od 17 časova igra na dečijoj sceni Akademije 28, tako da su među nama večeras glavni protagonisti ovog plemenitog čina, glumci Baja Dujović i Ivan Mihajlović. A čućete sada zašto uopšte govorimo o plemenitom činu. Dobro vam veče, dobro mi došli. Bolje te našli. Srukujemo. Rukujemo se. Pa okej. Drago mi je što ste došli, jeste mi dobro. Pa dobro. Super. Hajde da kažemo najpre ono što je najvažnije, a to je zašto vi igrate vašu predstavu, igrate za pomoć maloj Loreni. Ivane, hoćeš ti da nam daš detalje o tome? Pa, dakle, Čičamičino pozorište i ovog puta i ove subote će se baviti humanitarnim radom i ovog puta skupljamo novac za malu Lorenu, Lorenu Glišić, koja je novac potreban za lečenje. Njoj je potrebno još 350.000 dinara. Znači, to nije tako mnogo i mislim da ćemo skupiti... Ja sam se uplašila da ćeš reći evra, ali ipak pričamo o manjoj cifri. Ne, ovog puta dinara, ali skupili smo i za Aniku, skupili smo za Olivera i nekako smo došli na ideju da Čičamičino pozorište nekako svakog meseca bar jednu predstavu posveti nekome i da donira novac tamo gde je potreban. Tako da ovog puta, ove subote, u 5 sati, u Akademiji 28 skupljamo novac za malu Lorenu na jedan divan način. Predstava je jako zabavna, uzbudljiva i svi za jednog. Jedan za sve, je li tako? Dobro da mi kažemo da mala Lorena ima dijagnostifikovani hipertonus, strabizam, cerebralnu paralizu, da joj je neophodno i lečenje i nabavka ortopedskih sredstava, da svakako vas pozivamo da odete na predstavu, ali čak i ako ne odete na predstavu, možete da pošaljete SMS poruku na 3030, a broj za malu Lorenu, evo vidite sada sve te podatke, je 879. Znači, pošaljete 879 na 3030. I sad, Vaja, ovo, evo, čujemo od Ivana, nije sigurno prvi put da radite. Je li drugačije kada znate da igrate sa ovom namerom, sa ovakvim ciljem? Jeste, drugačije. Ovo nije prvi put i jednom smo igrali za jednog dečaka koji je bio tu u publici i potpuno nekako ovaj posao dobije neki nov smisao. Da stvarno činimo nešto, mi se igramo i time, a to je naš posao, naš poziv, igranje, a samim tim, mislim, činimo jedno dobro delo. Mislim, najmanje što možemo da učinimo za nekoga kome je pomoć potrebna, tako da mi stvarno volimo da svaki put kad možemo, nismo bili u prilici cijele prošle godine, samo smo početkom godine, čini mi se, igrali par predstava, ali evo, ove godine mislim da tako otvaramo našu ovu novu sezonu jednim humanitarnim činom. A s druge strane, svi smo se u stvari dosta uželili pozorišta, tako da pozivamo ljude da dođu, da se druže, da
se svi nekako vidimo opet, da se poigramo i da pomognemo našoj maloj drugarici. Da, pa sad slušam Vaju, znači bit će ovde radosti sa svih strane i u smislu toga što se vraćate na scenu i u smislu toga šta lepo radite. Je li ovo neki nagoveštaj možda, Ivane, i toga da će stvari malo da se normalizuju? Evo vidimo sledećeg ponedeljka i klinci će da se vraćaju u škole, da se nadate negde da će publika u pozorište? Pa ja moram reći da se nadam. Ono što se već dokazalo i što sam video u nekom prethodnom periodu kada sam igrao ove malobrojne predstave, nije bilo mnogo zaista u zadnjem periodu, ali dolaze ljudi u pozorište sa maskama, poštuju sve protokole i stvarno mi je puno srce jer vidim da su ljudi stvarno žedni umetnosti i intuitivno shvataju da se ne živi samo od hleba, da se živi od nečega lepog. Tako da je to stvarno jedna stvar koja je pozitivna u celoj ovoj priči. I pozorište je preživjelo hiljadama godina i razne teške trenutke i teže od ovog, pa je preživjelo. Tako da sam siguran da će se sve to vratiti na staro i da će negde početi neka renesansa. Slušao sam baš malo pre prilog, divno je ovo kako je šah postao popularan. Nadam se da će posle naše predstave, da ćemo taj potok napraviti... Da će viteštvo da postane popularno. Tako i da ćemo nekako imati više musketara i da ćemo svi češće uplaćivati te SMS poruke. Igrati svi za jednog, jedan za sve. Da ćemo svi biti u fazonu svi za jednog, jedan za sve. Mislim da je to, eto... Ja nekako verujem da to stvarno može da promeni sve. Da, Ivan nam se uključivao nekoliko puta među nama i dok smo bili tamo u karantinu i izolaciji, pratili smo i tebe i tvoj YouTube kanal. Kako si ti provodila vreme i šta bi sada rekla nekih desetak meseci kasnije? Jel osjećaš neke promene u sebi, nešto novo sada kada ulazimo u 2021. posle ovakve čudne godine? Da, osjećam samo da su se nekako iskristalisali prioriteti. Jer nekako se ispostavlja da je zdravlje najbitnije i da smo tu jedni za druge u mislima i delima, da to ne mora da bude u zagrljajima, ali eto, pojažljivo se i rukujemo i zagrljamo. Počeli smo da se rukujemo, da, ovo je novost. Ali da, eto, te prioritete, oni su se nekako onako iskristalisali da nije sve, nigde ne žurimo, sve ćemo stići, verovatno nekada. Sve će biti okej, samo da smo svi živi i zdravi. Ja ne mogu da se žalim, ja sam provela, nije mi bilo lako, nikom nije bilo lako, ali nekako sam se trudila da iskoristim to vreme, da uredim sve što nisam stizala zbog poslova, tako da sam čitala, gledala, svašta nešto radila, a sad bi malo više da se aktiviram. Da se krene sa poslom. Puno vam hvala. Hvala vam. Što ste nam bili ovde večeras. I nadam se da ćemo se češće viđati i da ćemo se sledeći put grliti, a ne samo rukom. Može. Dogovoreno. Dogovoreno. Hoćemo svakako. Ja sam htjela da kažem hvala vam što ste ovde, ali vam mnogo više hvala na lepim stvarima koje radite. Hvala vama što prenosite i pomažete. U ovom slučaju konkretno za malu Lorenu. Mi se vidimo ponovo sutra. Od 17 časova smo ponovo, naravno, uživo sa vama. Vi ostanite uz Novu. Sve najbolje.